An enemy has been slain. I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Imam Jungle A to Z, 18 epizoda, a igramo tog mladog čogata u džungli, tako da ljudi, smislio sam jednu veliku dobru taktiku, igramo Predatora, idemo full tank, ali fora koja je full tank, da skupimo što više stakova i što više healeta. Znači imamo Overgrow i Demolisher iz Defensive 3 iz Resorta i imamo naravno Predator da im mogli da stignemo ljude. Tako da jedna čak nim koliko ću stakova uspjeti da imam, da li ću uspjeti da imam ovo Kane u džungli, ali dobro. Ovo je prošli game, igrali smo Cassiopeia u džunglu, obožavam tog heroja, vidjeli ste i po naslovu i po samim playevima. Tako da to je bio 14. pobjeda ako se ne varam. Trenutno smo ušli u Silver 1, naravno Rune Mastery za ovaj game, možete isto tu da vidite, a mi isto mesto, isti prelaz i startujemo. Startujemo red buff, kao i uvek, botani nam lišu, igramo čogata, startujemo je radi super štetu, imamo je attack speed u runama. Kabran da vas zanima onako jungle matchup kao što uvek pitati, igramo protiv Kane-a, mislim da on dosta mora da farmuje, mislim da čogati nije toliko loš jungler, tako da ću uzeti Q ovde, da ih sve nokapujemo. Ja ću dosta se healam od ovih raptora, tako da čekamo sljedeću rotaciju. Ea! No da, ovo je sasvim solidan clear. Čogaj jungler si inače pre igra, tako da imam iskustva, znam šta radim. Tako da vidjet ćemo lagano, idemo clear, malo ćemo ovo sada speed upujemo kako ja šta radim, dok ne krene neki play, može? Akcija na toplinu, ja trčim. Okej, pogodio sam ga. First blood. Double kill, stigni. Ne, failuo sam, ne, kako sam grupu umro. Ne veze, 2 za 1. E sad, pošto sam se u prošlom klipu pitao, šta vi mislite o Patronu? Čitao sam dosta komentari, na livestreamu sam pričao sa vama, vidit ćemo da najvjerojatnije od 20 epizode ubacimo Patrone i zahvalim se njima i tako ćemo i zbog toga, a i man toga svakako ću da aktiviram dosta Discord channel, tako da imate link od Discord channela dole, obavezno se pridružite, tu možete me pitati svakako pitanje, napravit ćemo posebnu sobu gdje vi možete bukvalno samo da mi postavljate pitanja i ja da odgovaram na sva vaša pitanja ukoliko stignem. Naravno, za Patreon ću uvek mogati da stigne, hehe, benefits. Tako da, obavezno se joinite dole ispod u Discord sobu. Je, mogao sad kao mene da gankujem. Ajde, provamo. Udari ga, nice, kakav odličan dive. Još smo oboje živi. Clean. Pa mi je stižemo, samo da... Najsaaam! Zapravo, ovaj lik troluje. Ma dođi, evo ga silence, daj mi taj skill! Koliko su loži! Idemo bre, 2-1-3, nosimo game jako! Posle red buffa 6 level, imamo njom. Ja bi gankovo botlane ponovo, to mi djeluje kao dobra ideja. Uzmemo krabicu i odemo da gankovamo botlane. Sa ultom da probamo da uzmemo prvi stak. Da, ovo je free kill, ja napada sigurno ovdje. Da, idemo. Predator aktiviran! Gdje pada i on? Daj mi smite. Ovo niš. Ne veze, uzeli smo prvi stak!
prvi stak. Ma dobro, GG, iskreno, oni su se već predali. Izgleda će ovo biti jedan brz game. Možda možemo da ga dajvamo. Ne, možemo, možemo, sigurno, samo... Neću moći ja uzmem kill. Daj mi jednu krpe da pojedem, jednu krpe da pojedem. Nice. To je stak, to je stak. Ne veze. Dva staka, idemo, idemo. Moramo da dođemo minimum do 10 stakova. Ali volao bi mnogo više, volao bi mnogo više. Da, šta sam htio još da vam kažem, drugari? Sve bolji i bolji ide, serijal je sve jači i jači. Zaista vam mnogo hvala na tome. Znam da dosta spamovam, znam da se nekim i ne sviđu u komentarima što prišem. Nešto se nego što izbacim ovako, da samo lajko dok ja jurim da napravim kill. Uuu, ovo je bilo loše, ja samo ćemo pokrijem na njega. Uuu, killing spree. Koliko to radimo, 4 shot. Ovo, tako da znam da se nekima nije svidjelo. Ok, nice. Rampage. Daj mi taj double kill. Nema ti i... Tako da, kao što sam rekao, ovo što izbacim dva soma lajkova da se nekima od vas ne sviđa. Ali ono, mislim da je dojaja serijal i da možemo da guramo ta dva soma lajkova uvek. Stvarno, stvarno. Tako da lajkujte dok ja bijem ove ljude. Ovo je na rampage-u. Nice! 7-1 double aim! O, ja idem ka našem dragom drgaru. Moje sad i bez ulta ga rešamo. Dodge! Dodge, dodge! Dodge, dodge! Opa! Flash! Flash! A što sam mislio ja da on nema flash? Ne, ugas mi se monitor! Holy fuck! Ne! Aha, ugasio mi se monitor! Jer se snima uopće, ma snima se sigurno. Nego ja moram da izađem iz rola. Pritisnut ću bubba ako se backom, backom se. Shit, shit, dešavaju se ovakve stvari, ovo nas neće. Nikako. Sputati. Od toga da dobijemo game. Okej, to je jedan. A, pao sam ga. Ne znam da sam imao 4-2. Dobro, uzeli smo još jedan stak. To je 6. 6 i sada ako ubijemo kripove, imat ćemo 10. Lagano. Lagano! Okej. O, svi si ovo jebote. Jedan teško može mene da ubijao, može ovo i ravidu. Ajde, i udari. O, pao je ravio. O, da li je pao? Nije, nice. 5 sekundi do ulica, 5 sekundi do ulica. A meni ne radi štetu skoro, mislim radi mi sa ostatkom tima. Ha, Ash i ovaj ne postoje. Okej, mislim da li je Jin sam. Okej, meni treba samo pogledim Q ili basic i trebao bi da ga ubijem. Kako sam omašao taj Q? Jebeni Usain Bolt.
Aha, bacit ću mu ulti, no. Najgore mogu sam možda mu bacim double ulti da ga one shotom. Gde je Jana? Gde je Jana? Izvinjamo se, gde je Jana? Sedi dole bre. Ulti Q. Okej, uzeli smo ga. To je free naš. I setra, i setra, i setra dvojicu, i setra i trećeg, opa, comeback! Comebacks! Ma ja mogu ovo tankom da mile volje i nazad. Bam! Bam, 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 bam. Okej, ajmo uzimamo kule. Uuu, setra i, setra i, setra i. Zavar ga po. Uuu, nisam ga one shoto. My bad. Ja mogu li stignem ako ću? Ako vidim sam nema teorije da... da dođujem to. Koliki sam? Kakav sam samo mit za njih. Ajmo kada sam. Ne, samo sam mit, mogu da mi jedu kako hoće. Evo bi Rave završao game. Dobro, još malo nam fali, još malo nam fali do 16. levela, samo malo. I vidim Gino. Ne, nisam bacio gargoyle. Kakav sam ja mental. Ne, imao sam free kill, nisam bacio gargoyle. Holy fuck, koliko trolujem. Holy fuck, to je bio free kill. On će završi game ako je umre. Oni završavaju game, 40 sekundi. Da, jer mogu da smo izgubili ovaj game, a dobro, možda nije još. Ma jeste, jeste. Nisam bacio gargoyle, ne, ali sve zato što opet... opet DC-a, ovo puta DC-i monitora. Nas je bacilo behind, vidite koliki defeat, jer te nije mogao veći. Aaaa, četvrti poraz. Šta se radi, ljudi, nas nas to žili, daćemo i rally state cool, mislim, ove, veš, nema ruke. Ako nešto izgubili smo na 0 LP-e, tako da eto, čim sam mogao da igram tanka, nemam full damage, ih ubijam sam. Bude gusto, tako da, hvala vam puno što ste gledali, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi Jungle A2Z, ako jeste, obavezno palite taj subscribe, postanite deo aimera, lajkujte klip ako vam se svidio, ako nije isto, možete ga lajkujte, možete ga gdje se lajkujete, a mi se gledamo u sljedećem Jungle A2Z-u, peace! There will be no end to your suffering!